Obzirom da ne slušam, još nisam se posvetila tome jer nemam puno vremena, ali sam čula Hilson Mandelu i odmah mi je zatitralo nešto u uhu i rekla sam, odlično, to je jako dobro. Ja tu čujem džez, čujem swing, čujem džeziranje i možda bi čak njega pozvala da mi bude gost na albumu.